da se nisam uopšte naspavao. Neću. Ako ne. Ajte za 100 ljudi pismo. Ko spava, spava. Dragi zadrugari, od kada ste se uselili u zadrugu, pa sve do danas često polemišete o tome ko je licemeran, a ko ne. Kako bismo jednom stavili tačku na ovu temu i saznali šta zapravo mislite, svi ćete glasati o licemerstvu u zadruzi. Neka svako od vas ustane i navede ko su po njemu tri najlicemernija zadrugara. Neophodno je da obrazložite zbog čega ste stekli ovakvo mišljenje i šta vas je navelo da pomislite da su baš zadrugari kojima dajete svoj glas najveći licemeri u zadruzi. Budite iskreni i otvoreni, jer će u suprotnom gledalci za sve koji se tokom ovog glasanja budu folirali pomisliti da su zapravo baš oni licemerni. Pozdrav, veliki šef. Ja više ne učestvujem u tome da je sve nešto neke. Sam kad bude lepo govorim. Ne mogu, to posle zameram.